Dobar dan svima, evo danas radim si ručak, planirao sam neku pljeskavicu kupiti, ali nije bilo ništa pametno, pa sam uzeo ove ćevape, grill ćevapi 600 grama. Uz ćevape ide i ova pljeskavica. Pecivo sam stavio majonezu i kečap. Da ne bude samo burger ćevapi, idem se malo narežem krompira. Evo, krompira sam narezao. Kako lijepo izgledaju. Malo je neki veći. A i ćevapi su već pečeni. Sastavljaju za probu. Kako dobro izgleda. Evo stavio sam i krumpirića peći. Da se ispeku. Sad idem narežem malo luka. Evo, natrpao sam burgere sa lukom. Ima luka kao u priči. Baš sam stavio onako malo veće ploške. Stavio sam i malo paradajza unutra, da bude kao pravi burger, ono nešto između burgera, kebaba, svega pomalo, uz ćevape. Evo, krumpirići su isto pečeni. Ja volim onako malo bolje pečeno, lijepo sam ih posolio. Isto tako sam posolio malo i ovaj burger, jer je tu unutra luk i paradajz. Tako da, da je malo jače. Evo, ovako to izgleda. Dobar tek, meni.